Gledalci, dobar dan i dobrodošli u 1468. emisiju Po redu. Ja sam i danas spremna da se družim sa vama punih sat vremena uz muziku koju smo pažljivo birali. A vi dalje naravno ostavljate komentare i pitanja za sve što vas zanima. Možete to uraditi upravo ispod emisije na YouTube-u ili nam možete poslati e-mail. A Mile već od sljedeće nedelje dolazi da daje odgovore na sve što vas je interesovalo. A do tada mi uživamo naravno uz sjajnu muziku i ove nedelje. Tu je za početak Sevaha i pesma Ja sam vatra, gasi me.